Dobar dan. Ja sam Ratko Femić, vaš domaćin u ovoj emisiji, a vi gledate Uz jutarnju kafu s kurirom. Evo, znate da svaki dan prelistamo malo novine, barem ove u kojima još nešto može da se pročita. Pa evo danas i da se osvrnemo na ovaj rat sa opštenjima. Dakle, već danima nije to ništa novo. Slušamo sa Pinka one ingeniozne pismene sastave vlasnika Pinka Željka Mitrovića. I kao što sam već rekao, ja sam stvarno mislio da mu neko piše, pa da se čoveku obratimo, da mu kažemo da otpusti budalu. A ono ispostavi se da ih Željko Mitrović piše sam i da uživa u tome. Ali dobro, evo imamo u dnevnom listu danas upravo tema dana im je Mitrović iznad zakona, tema o dopisivanju vlasnika Pinka. A inače, sadržaj njegovih pisama me uvek podsjeti na sadržaj onih napisa u srednjoškolskim WC-ima. Onako sa onim nadimcima i tako dalje i tako dalje. I šta kaže ovaj tekst u Danasu? Kaže, vlasnik Pinka nastavlja obračune s političkim neistomišljenicima emitovanjem otvorenih pisama na svojoj televiziji. Mitrović iznad zakona. Da kaže, to je strana 7, ja sam tu podvukao nešto. Predsjednik Adria Media Grupe Aleksandar Rodić je bio jedan od sagovornika u ovom tekstu. I moram da pročitam samo ovaj deo, jer mi se čini da dobro oslikava suštinu onoga šta stoji iza ovih pisama Željka Mitrovića. Kaže, njegov TV program je najbolji dokaz kakvo je Srbija trenutno društvo i zašto svako razuman treba da se suprotstavi histeriji diktatora. Dalje citat kaže, ne treba vam duboka analiza stanja u Srbiji, samo treba da prebacite na TV Pink i čujete rečnik i vidite mehanizme obračuna sa političkim protivnicima. To je potpuno ogoljena psiha diktatora, zaključuje Rodić. Dakle, Željko Mitrović verovatno radi ono što mu je naloženo, a evo da vidimo šta kaže još Aleksandar Rodić. Kaže, ta pisma su najbolje urađen psihološki profil Vučića. Ne verujem da Mitrović uživa u trenutnoj ulozi bukagije, kako sam sebe naziva, ili istražujući iskusno ko koristi nekvalitetan kokain, ali ga ni malo ne žalim što je prihvatio sve to da radi. Upregnut od strane diktatora rentira mu program 24 sata dnevno, jer mora da vraća usluge za različite Vučićeve intervencije, od pravosuđa do finansijskih injekcija. Zato i ne odgovaram na Mitrovićeva pisma, a u partijskom SNS pravosuđu ne verujem ni u efekat tužbe, ali ih podnosimo svakog dana, želeći da i tako pokažemo kako nema poštovanja zakona u današnjoj Srbiji, kaže Rodić. Ima ovdje još sagovornika, uglavnom žrtve, odnosno mete pisanja Željka Mitrovića. Evo, u jednom od pisama je čak i pretio glavnom i odgovornom uredniku Danasa, Dragoljubu Draži Petroviću. Kaže, da nekim slučajem Draža udari na moju porodicu, ja bih mu poslao Božić Batu sa posebnim novogodišnjim poklonima koje dugo ne bi zaboravio, poručio je Mitrović Petroviću krajem prošle godine nakon što je Danas objavio istraživački tekst o tome ko je Andrej Vučić i čime se bavi. Ove pretnje do danas nisu ispitane, kao što neće biti ispitane sve dok nam je ovakvo pravosuđe. Ali evo i u ovom pismu Željko Mitrović govori o zaštiti porodice, ne udarajte na porodicu. A evo upravo kao što smo čuli iz ovog obraćanja Zorana Bašanovića, evo sad sam se naježio kad govorim o tome, to je lična jedna porodična tragedija koju on zaborava, jednostavno morališe drugima, govori nemojte da zloupotrebljavate porodicu, a kada je u pitanju taj slučaj maloletne Andreje Bojanić, čija porodica
Šta god da se desi, kakva god presuda bude, nju ne može da dobije nazad, ali bar neka satisfakcija, neka pravda da bude zadovoljena, ali u današnjoj Srbiji to izgleda nije moguće dok god postoji takva kriminalno-politička i medijska mreža na čijem vrhu je Aleksandar Vučić, a čije su potpore Željko Mitrović, Dragan Je Vučićević i još neki ostali adjutanti. Dakle, mi slušamo danima priče kako hoćemo, kako naš predsjednik hoće da izgradi jednu normalnu, modernu, evropsku, pristojnu Srbiju, ali to pokušava, odnosno ne pokušava, nego to radi uz nekoliko najbesprizornijih medija i zloupotrebljava najbesprizornije medijske pojave koje su u stvari vlasnici tih medija. Dakle, ako je normalna Srbija ono što mi možemo da vidimo na Pinku i ovaj način obraćanja, onda ja stvarno ne želim da živim u tako normalnoj Srbiji. I mislim da treba da se borimo za stvarno jedno normalno društvo gde svako zaslužuje da radi od svog rada, gde ima mesta za sve nas, gde ima pravde i gde ima poslova. Ali dobro, da nastavimo danas sa mojim gostom. Moj današnji gost je Ljubomir Ljuba Radanov, urednik kulturne rubrike Kurira. Ljubo, dobrodošao. Bolje vas našao, dobar dan svim gledalcima. Drago mi je, Ljubo, evo što si ti tu i mogu da te ovako pohvalim kao jednog svestranog urednika koji uređuje kulturnu rubriku, ali se uvek tu nađe, uvek, znam, dok sam ja vodio te kolegijume, da bi ti uvek predlagao i neke društvene teme, pa je bilo i nekih političkih tema. Dakle, ajde malo zajedno da prelistamo Kurir. Šta nam danas Kurir donosi? Šta su to neke priče koje bi ti preporučio našim gledaocima danas u Kuriru? Evo da krenemo od moje rubrike. Juče je održana prva klapa serije Ubica mog oca. Na naslovnoj strani imamo Vuka Kostića, koji naravno otkriva da će se možda i oženiti, naravno, ali samo u seriji. Ono što je zanimljivo, to je neka serija koja oslikava sliku u Srbiji danas, zato je ona važna, spregu kriminala, politike, mafije, trgovine drogom, tako da je verovatno zato i uspešna i eto na jesen vidjet ćemo i nove epizode i zato je važna. Napravljena je na osnovu istinitih događaja, znači stranica sa Crne hronike pretočena u sebi, pretočena u jednu priču koja prikazuje u kakvoj zemlji mi živimo. Naravno, bit će pokazano i pravosuđe, korumpiranost, đavolji advokati, još neki fenomeni u Srbiji, tako da se naslanja na i ovo danas što se dešava u Srbiji. Da, ali dakle, pazi, mi kad gledamo više te serije, to nije, kako da kažem, ono kao filmsko neko preterivanje, nego mi se jednostavno suočavamo sa tim stvarima. Zato je ta serija možda i doživjela takav uspeh ovde kod gledalaca, pošto mi u filmu gledamo ono, recimo, što nam se dešava u stvarnosti. Kako se prepliču, ne znam, veze kriminala, politike i policije. Naravno, ovde je to jasno prikazano i aluzija je na pravog ministra policije koji se na kraju prve sezone povlači. Ja poznajem scenariste, poznajem autorsku ekipu koja je radila i znam u principu da su ti ljudi stvarni, slučajevi su stvarni. Tako da, eto, zato je verovatno i takav uspeh postigla kod publike. Jedva čekamo novu sezonu da vidimo šta je to novo i pratit ćemo ubistva na estradi koja nas prati, trgovina fudbalera, ti neki transferi. Veoma zanimljivo, naravno. Dakle, opet to su teme, to su aktuelne teme koje mi sad u novinama možemo da nađemo. Evo, već jutro su najavili hapšenja neka nova sportskih funkcionera. Biće zanimljivo i naravno i sutrašnje izdanje Kurira. To je to udarna vest jutro. A evo, glavna priča u Kuriru, kaže, ministar, tužilac i sudija Stefanović ogrezao u kriminalu, najbrutalnije zloupotrebljava uticaj i funkciju. Prvi čovek MUP etiketira ljude bez pravosnažne presude, dok na desetine ubistava nije rešeno. O čemu ovde Kurir govori?
Pa, to se odnosi na ovo optuživanje ljudi, jeste, tipa naravno. Ova je reketaš, ova je kriminalac. On je za Anđusa već rekao da je on, jeli, iznuđivač, iako sudski postupak nije ni započet praktično. Pa sve ste objasnili vašim pitanjem. Evo, ovdje imamo na drugoj strani Kurira centralnu temu. Prikazano je crno na belo kako ministar zloupotrebljava svoju funkciju. Naravno, ministar bi trebao da se drži izvan toga dok je na funkciji. To, mislim, takvi komentari nisu ni dozvoljeni ljudima, ni koji su u politici van takvih funkcija. Imamo i naravno skandal državnog sekretara Biljanu Ivković isto, koja ratuje saopštenjima, oglašava se preko društvenih mreža, što je neprimjereno za nekog ko obavlja javnu funkciju. Ona treba da štiti interese građana, ne da se bavi ličnim obračunima i ratovima. Da. Evo da vidimo šta kažu gledaoci. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Molim vas, onaj treba ponovo u inostranstvo na liječenje, ali vi znate, nećemo ga imenovati, a vi znate da bi bolje bilo sada da ide u Rusiju, tamo je mira. Imaće protekciju. I još, jutro sam se bio uplašio da nećete nastaviti, kasno ste počeli. Pa evo vidite, imali smo vanrednu situaciju, meni ponovo gospodine izbušena guma bila. Da. Sam morao da... I ovo, oprostite još ovo samo da kažem. Recite slobodno. To izjavu Bašanovića, da li možete ponoviti, ja sam, kad sam vidio 10-15 minuta, ne vas odlutao malo dalje, pa sam se posle vratio. Ponovit ćemo kasnije i pravo da vam kažem, nije nas, kao što je neke kolege na televiziji Pink sramota da ponavljaju ove Željkova lapisanija, nas nije sramota jer stvarno nema ni jedne reči uvrede, sa merom je pisano i vidjet ćete i sami. Da, puno vam hvala i obavezno u Rusiju na liječenje. Predložit ćemo gospodinu Ružičastom da ode malo do drugarice Mire. Hvala što nas gledate, hvala što ste se javili. Evo, Slaviša Lekić, predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, se oglasio povodom ovog slučaja Dejana Anđusa. Pa je ovako, on kaže da višednevnim silovanjem javnosti snimcima hapšenja Dejana Anđusa SNS poručuje svojima kako će proći u slučaju da prekrše omertu i dodao da Stefanović nije dobro naučio tekst pa je permutovao institucije kada je povezao UNS i NUNS sa kriminalcima. Sada citat, kaže. Nebojša dr. Stefanović nije dobro naučio tekst, pa je permutovao institucije. Plagijatorima, mutnim tipovima, a ponekad i kriminalcima, dovoljno je da se učlane u SNS ili makar uđu u vladu i da za vijek i vijekov budu abolirani od bilo kakve odgovornosti. Ali dr. Neša se prevario. Odgovarat će kad tad, zaključuje Lekić. Imamo jednu interesantnu rubriku u Danasu, isto Slaviša Lekić, kaže Anđus Kokeza pa tri tačke, nije valjda Vučić sledeći. Interesantno, pošto je to inače bili su nekad drugari svi, ali više to ne funkcioniše, da vidimo mi šta još ima u Kuriru. Da vidimo još nekoga od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pa evo, ja sam... Dobar dan. Ja sam jutros, pravo da vam kažem... Recite, slušamo vas. Samo da ugasim. Ja sam jutros bio malo razočaran kad sam vidio da vas nema. Ja sam pomislio da su vam ukinuli emisiju, a verujte, srce mi nije u redu. Nisu još, gospodine, mi još uvijek držimo čas. Ja bih vas zamolio, ako mi dozvolite, da malo osvežim ovu emisiju, da li mogu da ispričam jedan aktuelan vic? Možete. Evo, samo budite glasni i jasni. Dobro. Jedna gospođa otišla kod ginekologa na pregled. Doktor je pregledao i nešto je konstatovao i pitao ovom gospođo, pa koliko vi imate godina? Pa kaže ona 40. Pa gospođo, što se, pa vi ste još uvijek nevini. Pa što se niste udali kao i ostale žene pa da imate decu, porodicu, muže i to.
A, doktore, kaže, imam ja već tri braka iza sebe. Pa kako ste onda nevini? Pa evo vidite. Prvi moj muž je bio impotentan. Dobro, a drugi muž? Drugi muž je upražnjavao samo oralni seks. Dobro, a treći? A treći je bio naprednjak i stano je govorio, to su trebali da urade oni pre mene. Eto liko, hvala. Hvala vam, hvala mnogo. Hvala što nas gledate. Evo, da se malo i nasmejemo. Dobro, Ljubo, ajde da vidimo još u kakvim ste vi to problemima u Kuriru. Vidimo na ovoj, na naslovnoj strani, kaže Vučić Kukavica zabranio prodaju Kurira. O čemu se to radi? Da li je to opet onaj problem sa distributerima? O čemu se tu radi? Pa, to jeste problem, ilustruću ga primjerom iz moje sredine. Ja dolazim iz jednog malog vojvođanskog mesta i moja majka mi se požalila da se Kurir brzo rasprodao, što me je obradovalo, ali se požalila da ga prodavci sklanjaju, to jest da ne može da ga nađe. Oni ga među svim novinama zabašure da se ne vidi i jednostavno prodavačica kaže da im je stiglo takvo naređenje od gazde, što je po meni strašno. U Beogradu se naravno vidimo slične primere da Kurir nije vidljivo istaknut kao druge novine, što zakon naravno propisuje da svaka novina naslovna strana mora biti jasna i vidljiva. I da sve novine moraju da imaju isti tretman. Ali šta je zakon, Ljubo, bre, za nas? Mi smo ljudi koji, odnosno oni su ljudi kojima ne treba zakon, oni su zakon. Ali vi ste tražili, jedan od gledalaca se javio i tražio da čuje saopštenje koje nije čuo i evo sad samo za vas ponovit ćemo saopštenje gospodina Zorana Bašanovića. Stiglo nam je saopštenje za javnost od našeg poznatog marketing menadžera Zorana Bašanovića kao odgovor na neprimerene izjave o njemu od strane Željka Mitrovića na TV Pink, koje ćemo vam pročitati u celosti. Ja nemam nameru da pišem otvorena pisma bilo kome, niti da se dopisujem preko medija sa bilo kim. Neka ovo bude moje saopštenje za javnost. Moram samo u zaštitu svog integriteta da se osvrnem na medijsko dopisivanje između Željka Mitrovića i Saše Mirkovića i ne bi to bilo ništa neobično jer danima čitamo i gledamo njihove prepiske, da sinoć Željko Mitrović nije u taj njihov reality ubacio i mene bez ikakvog razloga. U svojim narkomanskim fantazijama izrekao je gomilu najprljavijih i najmonstruoznijih laži i izmišljotina o meni. Da li neko može da zamisli da jedna takva moralna nakaza i njegovi nalogodavci pričaju kako ne treba u međusobne konflikte uvlačiti porodice? Ja se sa tim potpuno slažem, ali u mom slučaju se ne radi o diranju porodice. Željkov sin Aleksandar je pregazio moju sestru Andreju Bojanić, ćerku od mog ujaka Sava Bojanića, na pešačkom prelazu u njenoj 17. godini kada je tek počela da živi. Mi kao porodica već nekoliko godina čekamo sudski epilog koji po svoj prilici nije ni počeo. I još mi poručuje da je on moja noćna mora, zaboravljajući da je on za celu moju porodicu već godinama noćna mora. Mitroviću, sram te bilo. Imaš tri divne ćerke kojima se raduješ i ponosiš svaki dan, a naše Andreje više nema među nama. Toliko od mene zarad istine. S poštovanjem, Zoran Bašanović. Šta se radi u Crnoj Gori? Inače, razgovarao sam sa tatom, evo. Ajde, zdravo. To je bio moj tata, imali smo poziv iz Crne Gore. Poručio da olovkom, jeli, sklonimo mi Vučića, oni Đukanovića. Ja, Boga mi neću, meni odgovara ovako. Ja volim. Ovako je najzanimljivije. Inače, zamislite da živimo u nekoj Švedskoj, šta bi novinari radili? Radili bismo onaj pijačni barometar i ništa drugo. Ali dobro, evo vidimo šta još imamo ovde u Kuriru. Pa imamo naravno i priču o Aleksandru Vulinu i aferi koja već danima potresa. A u pitanju je da je proneverio neka obećanja i pomoć. Da. Evo, samo da vidimo. Evo, sad ću uslikati tekst. Znači, oštećena su deca palih boraca za neka sredstva, ali dobro, kad nam je ministar nije služio vojsku, šta drugo čovjek ide očekuje. A počeo si o ovome
Kuriru. O kuriru, o tome da ga nema na kioscima. Ja mislim da mi imamo ovdje prilog neki u režiji, pa bi samo molio da pustimo to onako da bude čisto jasno. Kad bude stigao, daće. A kad bude stigao, javiće. Dobro. Imamo i priču ovu, kaže, Milojici i Zvezdi oprostili milione. Biznismen Marković ojadio Srbiju. To je ovaj čuveni biznismen koji je dugovao novac Dejanu Anđusu i sad se kao, eto, priča na veliko o njemu. Uglavnom, dakle, u kuriru jedino mogu da se pročitaju neke stvari kojih nema u drugim novinama. Ima po nešto, evo, ima i u Danasu. Dakle, Danas onako listam i ima interesantnih stvari. Ima i ovako interesantan izbor ovih tvitova, kaže Tanja Jordović. Izgleda da je Anina uloga da ispriča sve ono što članstvo SNS mora da proguta, a niko nije hteo da im kaže. Dakle, epizoda sa svrhom. Ili Zoran Lutovac, bivši ambasador u Crnoj Gori, kaže: jarbolizacija Beograda i cele Srbije traje već godinama. Nema tolike zastave koja sve to može da pokrije. Jedino mogu da se složim sa gospodinom Lutovcem. A evo, nekim jarbolima preti i Željko Mitrović. A Ljubo, reci ti meni, šta bi ti mogao da preporučiš našim gledaocima od ovih kulturnih događanja u gradu? Pa, leto je zanimljivo po tome što se svi glumci presele na more ili su u toku snimanja filmova, ali evo, zanimljivi prostor, Dorćol plac će da radi ovog leta i bit će predstava i programa. Zanimljivo ono što se u nedelju dešava, što je meni zanimljivo, naš proslavljeni glumac Nikola Đuričko slavi rođendan na sceni, imaće svoj stand-up show, što mu je bila i želja da napravi, tako da to je nešto što bih preporučio gledaocima. Naravno, u toku su beogradske muzičke letnje sveštanosti, ali ono što će biti kulturni događaj svakako sezone je Bitev, koji će biti početkom septembra. Naravno, pored Bitefa bit će i Beer Fest, zanimljiv program, rock muzičari. Mogu da kažem da neće biti dosadno u Beogradu što se tiče kulture i ljudima koji nisu otputovali na odmor, gde imamo svakog leta program, to je Budva, gde se održava Budva grad teatar, koji naravno nije više ono što je nekad bio, i Tivat, gde se održava također letnji festival. A ti si proteklih dana imao onako nekoliko intervjua interesantnih, recimo imao si Petra Božovića, onda imao si priču iz ovog sa festivala u Ravnom selu. Ja nisam ni znao, eto, da se tamo održava neki festival, dok nisam to video, eto, u kuriru. Video si se tamo, jeli, sa Lazom Ristovskim, koji je još bio sa Laušem, jeli, sa... Ne, Laušević je, intervju sa Lauševićem je napravljen na snimanju serije Senke nad Balkanom. On je u Smederevu snimao svoje scene, igrao je nesrećnog princa Đorđa Karađorđevića, koji nije postao kralj, i jedva čekamo da vidimo tu njegovu epizodu. Retko je vidjeti tako velikog glumca da prihvati jednu malu ulogu, ali on je sa uživanjem snimio tih svojih nekoliko scena i rekao je da mu je ta ličnost i taj lik veoma važan, jer ima puno sličnosti sa njime. To je, naravno, obojica su rođeni na Cetinju, imali su tu tragediju, tragičan život, da su bili neshvaćeni od dela javnosti, da su živjeli povučeni u sebe i da je to je nešto što ih veže. A što se tiče festivala Lazara Ristovskog, imao sam divan susret sa Šerbeđijom i jedan razgovor gde Šerbeđija je otkrio kakvo je stanje u državi. Da, i šta kaže Šerbeđija? Podsjeti nas, molim. Šerbeđija kaže da u Srbiji je najgora situacija, da ljudi rade obično volonterski, što je njemu strašno, i da je to najgore od svih republika bivše Jugoslavije, da njega to najviše boli. Što se tiče filma, rekao, Jugoslavije je snimano i po 50 filmova godišnje. Sada, nažalost, ako se snimi 10 filmova, to je uspeh. A filmovi su nam, da kažem, loši, ovi novi koji se snimaju. Iako ima dobrih ideja i sve, ali... Pa ja da, kažem, ali ne ostaju nešto dugo u pamćenju. Ja se ne sjećam kada sam poslednji put pogledao neki
dobar domaći film, da kažem, ono, da me dugo držao, da sam bio pod utiskom. Pa, pričali ste pre dva dana o malom Denisu Muriću koji je upisao Fakultet dramskih umetnosti. Film Ničije dete je možda nešto što je dobro bilo iz ove naše sredine što je izašlo, ali film bi verovatno i dobio Oscar, ali da je snimljen možda 20 godina ranije. Ali to je nešto što je dalo, eto, da se ponosimo našim filmom, jer je bio u Veneciji na festivalu, dobio nagradu kritike, tako da li je problem, evo što i Kusturica danas, koji je veliki reditelj, više nije cenjen kao nekada, njegovi filmovi su dobijaju loše kritike, ne može ni u Kan da uđe u selekciju, tako da to je veliki problem, a još veći problem je što ne damo priliku mladim rediteljima da pokažu šta mogu ili ne mogu da pronađu novac za svoj film. Filmove snimaju partijski kadrovi, da ne kažem naprednjački kadrovi, i to je najveći problem naše kulture. Dakle, vi danas ne možete ni seriju neku zahtevniju da uradite bez neke političke podrške. Politika, ne politika da kažem, nego bukvalno stranka, partija je ušla u sve pore društvenog života. Nažalost, to je tako, mislim, slučajeva je... Evo, juče smo pričali o sportu, dakle, politika je u sportu, ali vidimo, politika je u kulturi. Jeste, pa mislim, politika je... Evo, na primjer, šta se dešava sa izgradnjom Buhe? Pa... Posle Mandine smrti, da li je tu nešto... Posle Mandine smrti sve je stalo. Novi upravnik Igor Bojević, koga su postavili, je odlučio da obustavi obnovu i... On je odlučio da se prvo dve godine gradi neka projektna dokumentacija, da se prikupljaju neophodni papiri da bi nastavili obnovu. Ali šta se valja iza brda, molim te? Ono što se naravno priča i u Buhi je da tu nisu rešeni imovinsko-pravni odnosi i tu zgradu želi da uzme za sebe jedan tajkun i vodi se sudski spor koji nije završen, i to je najveći teret na leđima Buhi. Može se desiti jednog dana, što naravno niko ne bi volao, da jedna nacionalna ustanova kulture namenjena deci bude bukvalno ugašena i da tu zgradu kupi neko ko ima novca. A koji tajkun? Hoćeš da mi šapneš posle, ne moraš u emisiji, ali ti znaš, je li? Zna se, ali za to naravno nema dokaza. Nema dokaza. Ali dovoljno da pogledate... A šta bi mogao da otvori on tu, neki striptease bar ili nešto? Pa, da, kafanu, kockarnicu. Aha, aha. To je, mislim, i sa kinotekom slučaju. Isto se vodi... Sad je i meni malo jasnije ko je taj. Eto. On već ima neke kafane. Ima, da. Pa dobar je to biznis. Dobro, dakle, vidimo, nažalost, da je politika, odnosno, kako kažemo, vladajuća partija, ušla u sve pore od filma, preko pozorišta, ne znam. A šta si, nešto smo razgovarali u pauzi emisije dok je išao ovaj prilog, pa kada je čitano ovo saopštenje gospodina Bašanovića, pa si se nešto setio Željka Mitrovića i neke njegove uloge u nečemu. Željko Mitrović je otvorio najveći filmski studio koji se nalazi u Šimanovcima i konačno, što nas je obradovalo sve, Srbija je trebala da dobije jednu veliku seriju. Trebala je da se snima serija Planeta Krypton o Supermanovom dedi. U Srbiji je urađena pilot epizoda, ali producenti koji su iz Amerike su odustali od tog projekta. Snimanje je nastavljeno u Severnoj Irskoj. Oni su se povukli zbog nestabilne političke situacije i to je jedini razlog. Eto, vidjeli su u kakvoj državi mi živimo i da jednostavno nerešene imovinsko-pravni poreski sistem, povraćaj PDV-a, sve to ne funkcioniše savršeno, i oni su odlučili da odu u drugu zemlju gde to funkcioniše. Mi smo izgubili pa sigurno 200 miliona evra zarade, znači tu bi bilo uposleno 100 porodica do 200, znači 5 godina bi se radio projekat, što je po meni ono tragično da mi, eto, i kada imamo priliku da novac i strane investicije dođu, da jednostavno nismo u stanju da zadržimo investitore filmske, i eto, to je jedna tragedija, ali eto, valjda će se to popraviti u budućnosti, da će doći još jedan takav projekat. Evo, u Hrvatskoj je snimljena Igra prestola, serija
Znači, svi žele da... Jedna od najpopularnijih, svetskih, planetarno najpopularnija serija. I mi smo izgubili tu seriju. Trebala je da se snima u Beogradu, ali na kraju Hrvati su nam uzeli posao. Moja supruga je veliki fan, što kažu, veliki ljubitelj, poštovala se te serije. Evo, za tvoju suprugu da najavimo, imat ćemo narednih dana, kako se bliže nova sezona, jednu zanimljivu priču iza kulisa Igre prestola. Biće zanimljivo i tvojoj supruzi i svim fanovima da čitaju ko su naši ljudi koji su radili u toj seriji i kako u stvari to izgleda. Da, ona je prvo pročitala ceo serijal, pročitala je sve knjige, dakle, ne znam koliko nastavaka, čini mi se 7 da ih je bilo, i tek posle toga je pogledala seriju. Divno. Ja sam odustao od knjige, moram da kažem, zato što je fond previše sitan, ali i kažem, divno je, kažem, što takva serija ima publiku. Ja lično nisam njen fan, meni su možda neke druge serije koje su zasnovane na istorijskim događajima, kao što su Tudorovi Favorit ili Bekstvo iz zatvora, ali podržavam svakako i divno je što se radi u našem okruženju jedna takva serija. Nadamo se da će Nemanjići koji se rade makar moći da prikažu deo te naše raskošne nacionalne istorije. Da, to će da bude zanimljivo. Da... Mislim, bitniji su Nemanjići od tih imperatora, naravno, rimskih. I oni su važni, ali mislim, mi ipak treba da se ponosimo Nemanjići. Da, tu treba stvarno produkcijski da se ne okliznemo, a mi ćemo da nastavimo naš razgovor posle vesti.